Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info. Moje ime je Bojan. Naš današnji gost u emisiji je Milan Nikolić, pisac i još ezoteričar, ili ne? Pa dobro, mogu bi da kažem da se bavim ezoterijom. Ja to više volim kažem da sam pesnik. Pesnik. Nekako mi lepše to ide. Dobrodošli na emisiju. Hvala, bolje vas našli u ovom divnom Boljevcu, ovde ispod Rtnja. Pijemo rtenjski čaj i slušamo lepe priče. Naravno. Pa da krenemo. Slobodno. Milane, recite nam, u uvodnoj reči nisam naveo ime Izan u vašem kao nadimak. Pa da, nadimak ili... Da, da. Šta znači? Šta to znači, da. Pa Izano sam zadržao moju firmu koja je bila u Grčkoj, zvala se Izano, odnosno firma je tačnije zvala se Milan Nikolić, Kesija, Epsilon, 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 ali prodavnici namještaja su se zvali Izano i ja sam to zadržao. To je nastalo od prefiksa glagola izo, katizo, sedam, naležem, pošto sam prodavao garniture sve, za kuće, za hotele i ostalo, uzeli smo to izo, dobili naj, zvučano onako malo italijanski, na grčkom dosta zvuči italijanski, s obzirom da sam imao italijanske nameštaje, to je tako nastalo Izano i onda sam ga zadržao i za svoje, pošto je moja firma u Srbiji bila tako isto Izano do, međutim kada sam dobio vinčarsku kabalu, shvatio sam da ono, to ima sasvim neko specijalno drugačije značenje, nosi brojčanu vrednost 108, dobro je poznato da je 108 i biblijski broj, i astrološki broj, i astronomski broj, tako da kad ga prebacimo na neku vrednost, u stvari značilo bi zavet. Zavet. I odatle potiče to zavetno znanje ili ovo ezoterijsko znanje kojim se koristim u svom pisanju. Znači, vi ste pisac, koje knjige pišete, mislim, u vezi čega? Eto, ja sam neki mali Srećković koji za 6 godina, 7 godina napisao 6 knjiga, uradio sam jedan DVD, elektronsku knjigu sa muzikom Sanje Ilić Balkanika, knjiga Lanac ljubavi na ćirilici i latinici, to uglavnom poklanjam našoj dijaspori da bi se očuvalo znanje, ne kažem ćirilično, nego azbučnog pisma srpskog. A inače imam Lanac ljubavi, U dahu izdaha, Vinčarsku kabalu, Lancu ljubavi, Dnevnik duše, Žigrani Husene i najnoviji Dah grozane tračanke. Uglavnom su to knjige o ljubavi, o duhovnosti, o načinu kako da čovjek dobije druge oči svoje, da potraži odgovore u samom sebi. A ljubavi u kom smislu? Da li su to ljubavni romani ili nešto drugačije? Pokušavam da pronađem u svojim pisanju kako doći do one božanske ljubavi. I kad potpisujem ljudima knjigu, uglavnom kažem kosmička ljubav i božanska ljubav. E sad, koliko smo mi kao ljudi, koji ja lično daleko te božanske ljubavi, berem dosta, ali pokušavam da ljudima prenesem neku informaciju da treba verovati u ljubav. A recite nam, pošto se dosta bavite sa brojevima, od kad ste počeli to da se bavite sa brojevima? Gledajte, ljudi imaju predrasude kada kažemo numerologija i ostalo. Ja se ne bavim brojevima u smislu da nešto istražujem, da bi pokazao nekome nešto. Jednostavno, igru brojeva sam pronašao spajajući vinčarsko pismo i srpsku azbuku, dešifrovajući srpsku azbuku i tako što sam dao numerološku vrednost za sva slova srpske azbuke. Služio sam se nekim starim učenjima, recimo Radivoja Pešića, ali sam permutovao oko slova S i C i dobio sam tajni kod moje knjige. Ta, u stvari, Vinčarska kabala jeste tajni kod moje knjige, međutim ona pokazuje mnogo više. Onda sam se ja malo igrao kao naivno dete, pa sam dolazio do nekih odgovora šta možemo sve preko brojeva da dobijemo. Naravno, čitao sam i slušao sam da neki ljudi komentariši kako to ne valja i ostalo, ali vidite, veliki broj ljudi ne zna da je recimo i Sveti Sava u zakonopravljenu kad je uveo pisanje o datuma i brojeva, vezao srbicu za brojčane vrednosti. Tako da, malo kada uđete dublje u sve to, shvatit ćete da je uopšte ceo kosmos i univerzum jedna igra brojeva. Kao i sam čovjek. A recimo, to ime Srbija, šta po brojevima znači? Je li ima neko značenje? Pa
Pa gledajte, evo, zanimljivo, baš i sad u razgovoru sa svim ljudima koji smo bili ovdje, zaboravio sam to da kažem. Srbija po nekom brojčanom vrednosti moje 171, a verujte mi, Orao je isto brojčana vrednost 171. Nekako Srbija se vezuje za orla, a Orao je u stvari taj svet, duh sveti koji silazi sa neba, u stvari ta životinja, ta ptica to predstavlja. Tako da, eto, možda Srbija bukvalno sve to ima, a osnova reči Srb, ono što govorimo da Srbin nije fizička karakteristika, nego duhovno biće, odnos kako Srbin je sam po sebi duhovnost, kada ga prebacim na pojedinačne slova, onda izađemo Srb, a u stvari Srb, slovo reci buki, što bi značilo izgovaraj reči Božje, odnosno materializuj reči koje govoriš, i zato u suštini ono što sam kroz dešifrovanje srpske azbuke saznao da je srpska azbuka molitva. Tako da izgovaramo reči one koje slede neki božanski put, božansko znanje, da u njima se ophodimo prema ljudima bez mržnje, bez ogovaranja, bez bilo kakve zle namere, nego uvijek da to ima kroz neku dobrotu, kroz neku ljubav, kroz neko milosrđe, kroz neku lepotu, lepotu samog življa. Znači, obraćajte se onako kako bi se uvijek obraćali sami sa sebi. Znači, ljubav je kao glavna stvar u samom tome. Pa ljubav, evo, kada govorimo o svemu tome, ja sam pravoslavni hrišćan, ono što kaže, a kada me pitaju kakav si, šta si, znate, to je toliko široko da bi nekom objašnjavao šta sam, kako sam, ja kažem, ja sam čovjek koji veruje u slobodu, istinu i ljubav. Ako je to pravoslavno hrišćanstvo, ja pripadam njemu. Međutim, današnji ljudi su zaboravili šta je sloboda. Današnji ljudi, znate zašto ne znaju šta je sloboda? Zato što sama sloboda po sebi predstavlja mir. A mi danas živimo u jednom dobu gde su svi pod nekim stresom, pod strahom i nemamo mira. Da li taj mir dolazi iznutra ili spolja, uglavnom nemir, odnosno da li taj nemir dolazi spolja ili iznutra, sve jedno, ljudi u duši nemaju mira. Također, što se tiče istine, ljudi, ja istinu vezujem za znanje, ali je vezujem za kosmičko, univerzalno znanje, ne samo ovo iz obrazovnog sistema školstva ili onog obrazovnog sistema koje smo stekli u našim porodicama, familijama. To znanje je negde skrenuto sa strane, sakriveno od nas, tako da današnji ljudi, slušajući neke osobe koje imaju mnogo toga pametno da kažu, govore da je on pogrešio, da on ne zna, dok slušajući neke ljude koje govore čiste gluposti, potižu ih na neke pedestal vrednosti koje uopšte ne zaslužuju. Današnji ljudi, nažalost, ne znaju šta je dobro, šta je zlo, ne znaju ni šta je znanje i šta je neznanje. Većina ljudi. Da, od kada je to krenulo, to da ovo što ljudi ne mogu da spoznaju šta je znanje, šta je neznanje? Ja ne znam odakle je krenulo, u svakom slučaju dugo već traje da se pravo znanje skriva od ljudi. Znači, neka prava kosmička istina je skrenuta sa matrice obrazovanja čovečanstva. Mi nemamo informacije koje bi trebali da dobijemo od tih ljudi koji to znaju. I onda jednostavno pokušavamo da istražujemo, pokušavamo da tražimo, i to su tako šaroliki putevi da danas svako ima neku svoju istinu, danas svako ima neko svoje znanje. I kažem, ako neko misli da ja pričam sad neko svoje znanje da bih nekog nešto učio, on se grdno vara, mene to ne interesuje. Ja nikome ne želim da pokažem da sledi moj put. Moj put je moj put. I ja ga gledam kao put ka prosvjetljenju, put ka spoznaji nečeg više, put ka spoznaji samog sebe, put ka spoznaji Boga u meni, put ka spoznaji kosmičke stvarnosti. I ja mogu da je delim kroz svoje knjige, kroz neko pisanje na jedan karakterističan način, ali nikoga ne želim da savjetujem, jer nikoga ne savjetujem, nikoga ne želim da učim, jer nemam šta da naučim, ja prvi moram da učim. Znači, ovo je moj put. Ako vam se dopada, ok. Ako vam se ne dopada, i to je ok. Ja nemam nikakvu zamerku. Znači, znanje je pravo skrenuto.
ja tragam za njim. Mm-hmm. Dokle ću doći, dokle ću stići, šta ću saznati, to je za mene lično. Mm-hmm. Ako to podelim sa ljudima, ljudima se dopadne ili uporede sa njihovim spoznajama, bit će mi drago da komuniciramo, da saznajemo, da spoznajemo, jer sam ne uveren, nego znam da se znanje u stvari deli između ljudi i da samo ljudi jedno drugo mogu da prenesu pravo istinu, niko drugi. A zašto se krije uopšte to stvarno znanje od ljudi, od široke mase ljudi? I samo pojedinci imaju pravo na to? Saznali bi koliko smo jake. Nekome ne odgovara da saznamo koliko smo jaki, koliko smo moćni. Zašto su ljudi napravili... Govorite za sve ljude u globalu? Da, govorim za sve ljude u globalu. Da. Govorim za sve ljude u globalu. Ljudi su moćna bića. Ali sa ovim stanjem svesnosti, nesvesti, jer ja delim svest i svesnost, svesnost je ovo što mi živimo, a svest je nešto koje što dolazi iz uma i što dolazi sa viših nivoa. Tu svest, odnosno kosmičku svest, mali broj ljudi može da ima. I u suštini, i što je ono najgore, većina tih ljudi koja može da shvati kosmičku svest, radi za onu suprotnu stranu. Za onu stranu tame i jednostavno oni samo koriste Božju promisu da bi prihvatali moć i snagu za sami sebe, a ne da ih podeli nekom drugom. Znači, svetom vladaju uski krugovi koji čuvaju znanje samo za njih. Zato ljudima nije ni dato, da ne znamo ko smo. A kad se govori o tim uskim krugovima, gde su ti uski krugovi? Da li je tu u Engleskoj, Americi, Nemačkoj, Srbiji ili negde na drugom mestu? Možda bi se najbolje reći na drugom mestu, jer tragajući za svim ovim spoznajima, shvatio sam da svet baš i nije ovakvo mesto kako nas uče, kako su nas učili, kako mi mislimo da jeste. Postoje to nešto mnogo, mnogo više sila koje su ovde prisutne, koje nama nisu ovim čulima koje mi imamo trenutno dostupna, prihvatljiva, vidljiva, osetljiva, kako god želite da imate. A ako mislite na one ljude koji su njihove sluge, pa možda su oni u Londonu, u Americi, u Nemačkoj, u Rimu, nebitno je, možda su i ovde, jednostavno oni su samo sluge. A te druge ne vidimo. Uopšte ne možemo da ih vidimo ili... Pa možda neko i može. Neko? A ko je taj neko? Pa ima ljudi koji mogu nešto da vide. Upoznao sam takve osobe i čuo sam razne priče. Ja znam da je to ljudima interesantno, ali verujem da nije lako pojmljivo, spojmljivo, prihvatljivo i bolje da ne pričamo o tome. Otkrite nam bar malu tajnicu. Postoje vodiči ljudi. Ja ću govoriti za onu stranu u koju verujem, Božju promisao, Božji pomoćnici, da tako kažem, koji čuvaju sve nas, da ne pričamo o anđelima, arhanđelu, postoji još nešto drugo. I iz tih spoznaja u suštini proističe ta moja vera i ono što kažem, gubim strah, nemam čega da se bojim. Svuda su tu oko nas, oni koji nas štite, oni koji nas čuvaju, oni koji nam daju snagu da nastavimo nekim putem svetlosti, ljubavi, poštovanja, čovjekoljublja. A da li je to što se kaže anđeo čuvar? Pa je, postoji anđeo čuvar, da, mislim, imate celu listu anđela, arhanđela i ostalo, ali postoje i druge, ponavljam se opet na to isto pitanje, postoje mnogo više. A ti ljudi koji su sposobni da vide to nešto drugo, što mi ne možemo, odnosno ne možemo, većina nas ne može, da li su oni u Srbiji ili negde na drugom mjestu? Da, ima ih ovde, naravno. Pazite, Srbija se nalazi na jednom divnom mestu i sve ono što smo učili u školi, da se mi nalazimo na nekim raskrsnicama puteva, može da se kaže na raskrsnici materijalnog i duhovnog sveta, možda bi to bilo malo bliže svemu onome
što kažu kao raskrsnica, ne sever, jug, istok, zapad i ostalo, tu jesmo gde jesmo i to je tako, ali ono što nekima drugima smeta jer je Srbija i ceo ovaj Balkan se nalazi na raskrsnici materijalnog i duhovnog sveta i zato nema da se čudite što poslednjih 10 godina je 8,5 do 9 miliona ljudi otišlo sa Balkana, odnosno naterano u beg, što bih ja rekao, strahom, nekim najavama da je tamo negde bolje nego ovde, da će im tamo još bolje biti nego ovde. I pazite, ja čovjek koji sam bio 20 godina u inostranstvu, ja sam se pre 6 godina vratio, nisam se juče vratio, shvatio sam da mi je bolje što se tiče mog božanskog puta da sam ovde trenutno, a što se tiče stanja i svega onoga što dolazi, ja samo mogu ljudima poručim, vraćajte se, ostajte ovde, verujte mi, postoji ljude koji znaju, upoznan sam takve ljude, međusobno širimo ta iskustva, razmenjujemo ta iskustva i podudaraju se mnoge stvari. Zaista, i ono što smo malo pre govorili o ciklusima nekim koji se ponavljaju i ta čuvena 2023. da sam ja potpuno uveren i vidim da će biti jedan masovni povratak našeg naroda na ove prostore. Ono što se ljudima servira kao laž velika da će ovde doći ovi stranci, Arapi i ostalo, to uopšte nije tačno. Oni su tu, oni će možda doći da odrade jedan posao. Srbija se u stvari i ceo Balkan sprema za neke druge koji će izgubiti svoje domove zbog raznih kataklizmi, zbog raznih dešavanja, a onda će naseliti ovaj prostor da nam pokažu kako treba da se živi. Zato ljudi, nemojte nigde idete, čuvajte, rađajte decu, negujte decu, vratite se prirodi, osjetite ono što ja sam osjećam, ovde je to mesto. A recite mi, te 2023. ko će da nas dovede u to svetlije vreme? Pa Bog. Sve je Boga, Bože, sve je Božja promisla. Ne predsednik, nego neko... Ljudi prihvataju neku ulogu za sebe kao da su, ne znam ja, kakvi moćnici, da oni mogu da komanduju ovome, onome. To je tako smešno i tako naivno. I onda vi vidite da imamo ljude koji su idoli nekome, to idolopoklonstvo, ljudi se klanjaju nekome. Jedinom kome treba da se klanjate je Bogu i samom sebi. To je moja poruka. Zašto samom sebi? Pa i mi smo deo Boga. I ako ne znamo sami sebe da poštujemo, kako ja mogu da krenem od toga što ću da idealizujem nekog čoveka i ga dižem negde, ne znam ja. Pa znate, kad tog čoveka dižu hiljade njih, gde se on nalazi? Pa on se ne nalazi nigde. On se bukvalno ne nalazi nigde. I vi idealizujete čoveka koji je nigde. Bukvalno to je, ne znam koliko je gramatički tačan odgovor, ali bukvalno jeste tako. Da. A Bog se nalazi gde? Svuda. Svuda? On je svuda, pa naravno. Volim da kažem da je Bog u nama, a mi obitavamo u Bogu. Znači, sve je o Božja promisla. I ispitujući ta kosmička putovanja i svega onoga što ćemo kasnije možda pričati, shvatio sam da Bog ne zna za dobro i zlo kako mi ljudi razmišljamo o svemu tome. I jednostavno ne ophodi se na isti način kako bi se mi ophodili. I shvatajući taj njegov put i njegovu promisao, njegov plan za sve nas, zato sam prestao da osuđujem bilo koga, zato sam prestao da upiram bilo koga prst. Nemam ništa od toga, a davajući zlu neku veću vrednost nego što ono ima, samo ga podižemo na nešto što ne zaslužuje. To ne znači ne upućivati i ne raskrinkavati zlo i ne reći šta je to zlo. Jer to su naši sveci rekli, kada dođe vreme, mi svi moramo da kažemo. Jer ako ne kažemo, mi onda saučestvujemo u zlu. A recite mi, govorili ste takođe da ljudi u stvari nisu biće koje vladaju ovim svetom. Na koga ste mislili? Ko vlada ovim svetom? Bog. Ako ste mislili na... U smislu tamo.
Da, pa, dobro, pazite, vidite da u ovom svetu ne valja nešto. Veliki, veliki broj stvari ne valja, jednostavno promašili smo priču, civilizacija je na izdisaju, svi to vide, raspada se ovo sve, taj zapadni, zapadna civilizacija na kojoj smo mi svi kao nešto ponosni, jer smo mi nešto dostigli, neku tehnološku, naučnu, ne znam ja više kakvu visinu, jednostavno ne može više ništa da nas nauči na duhovnoj strani. Oni su potpuno zaboravili duhovnu stranu. A mi, ljudi sa ovih prostora, mi zaista imamo, osjećamo tu duhovnu stranu, stvar i materializam prestaje više da nam bude toliko zanimljiv. A upravo zbog svih ovih kosmičkih problema koji se dešavaju, a na naučnom planu kada gledamo recimo Zemlja koja menja Šumanovu rezonancu, menjaju se magnetni polovi, onda vidimo i naučno dokazano da smo ušli u taj Alkionov pojas, gde dolazi taj pojas svetlosti, ponudit ću opet za neke ljude koji danas koji su mnogo slikaju, često se slikaju, fotografišu noću, pa vidite one orbove, one male čestice svetlije, vidi koliko orbova oko mene. E, to su vam upravo čestice sa Alkiona koje dolazi, čestice svetlosti. Jer te čestice svetlosti, znači kao Bog nebo, Bog otac i majka zemlja, koji vibriraju, osciliraju u jednom različitom frekvencijima, različitim vrednostima nego do sada, dolazi do toga da ljudi, oni koji nisu primili ljubav u sebe, nisu došli do svog mira, počinju da se raspadaju. Zašto? Zato što ne mogu da vibriraju na frekvencijama na kojima vibrira Zemlja i kosmos. I upravo to se sada dešava i vidite sve više i više sveta koji je, ima psiholoških problema, vidite sve više i više sveta koji prelazi u neku, kako bih to rekao, nazadne stvari, neke perverzne stvari, otimaju se, kradu, muškarci su postali žene, žene su postali muškarci. Nije prirodno. Nije prirodno. I takva osobina ne daje plod kod čoveka. On ne može da stvori plod. Ne mislim samo kao dete, mislim kao delo. Jer čovek je ono što stvori, ono što napravi. To je ono što ostaje iza njega. Nije to samo dete, kuća i ostalo. Delo uopšte. Delo takvih ljudi ne nosi plod. I samo po sebi je stvoreno, napravljeno da bi se raspalo, destruktivno, raspada se, ne može da opstane. I onda ta zapadna civilizacija teži ka Ničevom modelu čoveka, nad čoveka, nadogradit ćemo čoveka čipovima, stavit ćemo mu veštačke kukove, laktove i ostale stvari, stvorit ćemo ga malo kao robota, on će tako opstati. Ne može, neće uspeti, neće. Naš put je put svetog vladike Nikolaja Velimirovića, sve čoveka, pronaći Boga u sebi, pronaći svoj mir, ići ka duhovnim vrednostima, ka moralnim vrednostima, govoriti ono što se misli, razumeti emocije drugih ljudi i tako ići napred. A govorili ste takođe da, da se vode neki, nekakvi ratovi na, na nebu, između sve, pame i svetlosti. Pa dobro, pazite, sama biblijska priča govori o tome da je prvo rat bio na nebu, da su sluge, satanine sluge, u stvari sišle i zavladali je Zemlja. Ono što ja imam kao neke informacije, a vidim da se i neki drugi ljudi isto tim stvarima barataju na isti, sličan način, verujem da je rat na nebu završen. A zašto se to tako i zašto je to upravo tako, možda ću reći sada ekskluzivo, ali do sada to nisam govorio, ali recimo, ako neko želi da istražuje zaista, neka pronađe intervju Lukasa, ovaj koji je pravio, režisera što je pravio Rat zvezda, negde iz 70. godina, da je govorio gde se nalazi Zemlja. I on je rekao da se Zemlja nalazi u sunčevom sistemu, da se nalazi u galaksiji Mlečni put i nalazi se na rubu galaksije, mislim da se nešto Singalur tako zove. Takođe,
Na YouTube-u možda pronađete i ruske naučne filmove iz 70. i 80. godina, gde su isto govorili o tome da se Zemlja nalazi na rubu galaksije naše. Međutim, danas kada pitate naučne gde se Zemlja nalazi, mi se nalazimo u Orionovom pojasu. To je na 80.000 svetlosnih godina na drugom mestu. Ljudi, to su činjenice, to ja nisam izmislio, to su činjenice koje imam, jednostavno pronašao sam, video sam, veliki broj ljudi to video. I sad ne možemo da objasnimo kako možemo da se nalazimo tako daleko od mesta gde smo nekada bili pre 30-40 godina. E, to je po meni dokaz da je završen rad na nebu. Jednostavno prebačeno smo u jedan drugi sistem. Ko je to uradio? Kako je to uradio? Ljudi, to postoji na YouTube-u, pronađete. Pronađete u knjigama starim, postoji. Mi više nismo na istom mjestu. To je po meni jedini dokaz onoga čega se ja držim, jer neko rekla, kazala, ja to ne mogu da prihvatim. Ispitivao sam, tražio sam i pronašao sam. Ja mislim čak da imam negde sačuvane fotografije sa snimka tog YouTube-u, sa nekih tih ruskih naučnika. Zar su Rusi naučnici izmišljali 70-80 godina? Zar bi to radili? Zar bi Lukas, kada je snimio Rat zvezda, pričao gluposti u nekom talk show u Americi? On je tačno znao. A zašto mi više nismo tamo? Ja ne znam. Da. To znači da smo mi prebačeni u istoj galaksiji, ali smo na nekom drugom mestu u istoj galaksiji. Sad možemo sve ono dobro pričati. Ja sam rekao šta sam pronašao. Znači, to su činjenice koje sam pronašao, koje sam čitao, koje sam gledao, koje sam vidio. Kako to može da se desi, ja ne znam. A verovatno nije svet i nije kosmos ono što mi mislimo da jeste. Zato sam, o tom smo pričali na početku ovog intervjua. Neko je mnogo moćniji od nas. Recite mi, da se vratimo još malo na brojeve. Koja je tajna broja 369? 369, pa ljudi će, vidite, ovo je mudro, znači nešto što prstima pokazuje, označava kao mudro. Ovu mudru su svi videli na ikonama Isusa Hrista. A u crkvom kada odete, vidjet ćete Isusa Hrista kako drži ovu mudru. I ova mudra označava dajem ti svetlost. Dajem ti svetlost. S tim što, ja sad ne znam da li hiromantija, kako se to kaže, ovaj prst predstavlja Boga. A ovaj prst predstavlja čoveka, jedinstvo čoveka, muško-ženski princip. Zato se na ovaj prst stavlja prstnik kad se ljudi venčavaju. Spajaju se muško-ženski princip. Znači, muško-ženski princip ili sam čovek spaja se sa Bogom. Dobija se svetlost. Dajem ti svetlost. Sam Tesla je govorio da je broj 369. Odgovor će biti u broju 369. Ako želite da saznate kako funkcioniše svet, značite da on funkcioniše kroz broje 369. Ima tu cela jedna matematička formula šta je on to mislio. Međutim, ako se bolje zagledate u ovu mudru, vidjet ćete tri prsta, vidjet ćete šesticu i vidjet ćete devetku. Da. Znači, tri, šest, devet. U ovoj mudri imate 369, a ova mudra kaže daje vam svetlost. Znači, odgovor je u čemu? U svetlosti. Tesla, znamo s čime se bavio. Verovatno je čovjek znao da je svetlost u stvari odgovor na sva naša pitanja. Da li može da se taj broj 369 prevede u slova? Pa može. Ja sam se igrao malo, ispitivao sam. Pronalazio sam neke, onako, biblijske reči, tako da kažem. Da ne idem dalje. Na šta gađaju te reči? Na šta vuče? Na lepotu, na sreću, na ljubav, na božanstvo. A što se dosta pominje, taj 666 broj? Pa dobro, pazite, sve, kao simboli i brojevi, sve može biti dobro i može biti loše, zavisi zašto ga koristi. To je 666, ja mislim da ima veze sa materijalnom osnovom našeg organizma, 6 neutrona, 6 elektrona, 6 protona. Kažu da prolazimo neki C7 i ostalo. Sad o tome bi trebalo, verovatno, naučnici više da pišu, pričaju, govore, pišu o tome, ja sam ipak pesnik, pisac i ja mogu više ovako malo ezoteriju, da ljudima bude zanimljivo i da se šale sa mnom na moj račun, ali dobro.
možda neko shvati mene malo ozbiljno. Ali kažu da je taj 666 to je kao neki broj đavola. Pa ja neću tako da ga gledam, neka gleda kako god hoće. Zato što ja se đavolima tikve ne sadim. Da. Mene oni ne interesuju. A danas snimamo ovaj intervju i danas je petak 13. Stvarno, nisam razmišljao o tome. Znaš zašto nisam razmišljao o tome, boje? Zato što smo pored vrtnja. Zašto bi ja razmišljao o nekom tamnom i ne znam ja kako su ga nazvali, da li to ima veze sa ovim templarima kad su pobijeni ili šta, ili ne pada mi na pamet uopšte, meni je dan ko dan, meni je sveto dan, ja sam presrećan što se nalazim ispod vrtnja ovde i što ću sutra da se popenjem gore i jedva čekam. A za ostalo ne, ništa ne interesuje. Znači, po nekom normalnom shvatanju, taj broj 666 i taj petak 13 ne bi trebalo da predstavlja nikakav problem. Pa je meni danas divan dan. Da. Šta su to božanski kodovi? Možete to da nam nešto objasniti? To je kao neko nagradno pitanje, pa da možem kviska i onda da odgovorim ljudima da se oni prosvetle. To je. Ne verujem da mogu da odgovorim tačno na to pitanje, ali mogu da se nadovežem na razgovor naše Mite, mi profesore koji je govorio, i naravno i tu su i drugi ljudi, učeni koji govore o tome da postoje nekih 200 brojeva, kodova, parametra koji su tako napravljeni da bez njih ovaj svet ne bi funkcionisao. Da se pomeni samo jedna cifra, jedan broj ili neki parametar, neki sastojak, uopšte svet ne bi bio ovakav kakav mi danas imamo, život ne bi postao ovakav kakav mi imamo. Možda su to božanski kodovi. Ako su oni takvi, ja ih prihvatam. A što se tiče mene, ja volim da kažem da čovjek govori rečima, duša slikama, a Bog brojevima. I s tim da ne pogrešu ljudi, ne shvate i bi reč od Boga i sve krene od reči i ostalo biblijski, da ne pričam o tome. Ne mislim na to. Mislim na to da čovjek govori rečima zato da bi iskazao neku svoju, manifestovao svoju ideju, misao, osjećaj. A duša, arhetipski u duši je zapisano sve u nama i onaj kroz kodove, kroz neke simbole govori. To vidimo po tome da današnje deca kada se rode imaju već urođene neke stvari koje razumeju, koje prepoznaju, koje znaju tačno, zato što je u njihovoj duši već upisano sve to. A kad kažem da Bog govori broje, upravo je ovo što sam sada rekao. Znači sve je po nekoj matematici, fizici, hemiji, s tim što fizika, hemija i biologija opet mogu da se raščlane na matematiku i na brojeve. Tako da su u stvari ti kodovi o kome mi pričamo božanski, a oni su kroz arhetipske, kroz neke simbole ukucane u naše duše. I zato ja u stvari u svojim knjigama i vraćam simbole u naš narod. Jer simboli su ključevi univerzuma. Razumevajući simboli, razumevajući znakove pored puta, mi razumemo naš put i vraćamo se na onaj božanski. A da li negde najprostije može da se vide ti simboli? Pa svuda su oni oko nas. Na crkvama ili u ošto? Pa naravno, mislim, imate i na slikama, na freskama, u crkvama, imate i u knjigama, imate na ulici, ono što bi rekli, svuda će ljudi prepoznati. Gledajte nebo, imate simbole na nebu, mislim, evo, ja volim da gledam u zvezde, veliki broj ljudi voli da gleda zvezde, uživa gledajući. A kad posmatrate veliki medved, vidjet ćete kretanjem da na nebu on pravi svastiku. I ljudi uopšte nisu svesni toga. Ali oni koji pomno prate, shvatit će da veliki medved oko Severinče pravi svastiku u toku godine. Zato što i naša galaksija pravi svastiku i sunce pravi svastiku u toku dana i u toku godine. Da bi došli do samog čoveka koji sam po sebi jeste svastika. I to je taj simbol koji su naravno preuzeli ovi satanisti, zloupotrebili ga u nacističkoj Nemačkoj i danas ljudi mrze jedan simbol koji u stvari predstavlja sam kosmos, samu galaksiju. Taj crtež svastike se pojavljuješ u vinčanskoj civilizaciji. Pa da, mislim, ljudi su, to su ljudi znali. Kažem, simbol za vreme koji je Sveti Sava uzeo u zakonopravilniku za pisanje brojeva i datuma,
to bi onaj simbol kao nejednako, to je simbol za vreme i on ga je uzeo iz Vinčanskog pisma, ali ne vjerujem da je čovjek bio arheolog, nego je bio učen čovjek i prenosilo se znanje. Znači on je znao da se, da simbol za vreme označava kako se kosmička energija spušta sa dva presjeka za Đurđevdan i Mitru, da on kad se menja elektromagnetno zračenje sunca. I vi imate i u Vinčanskom, imate onaj disk koji pokazuje kako se, koliko traje leto i koliko traje zima, samo dva godišnja doba. Znači, naš narod to zna. I tu je sačuno. Ja sam ga vratio kroz knjigu Lanac ljubavi, mislim, još te 2012. sam morao da objašnjavam ljudima da Srbica sa kapicom na gore označava brojeve. A arheolozi koji su završili u Srbiju, naši arheolozi su mislili da su to kineska pisma, mislim. Dokle smo mi došli, da naša deca na fakultetima ne znaju za Srbicu. Misle da je Srbica kineska, da je Srbica kinesko slovo. Ne pojmio. A recite nam nešto, da se vratim još malo kod ovih simbola koje deca mogu da, to je nekih, su govori tela ili neki drugi simboli koje daju majkama. Pa dobro, dobro, ja znam na šta ciljaš. Deca kod dece naravno imaju taj urođeni instinkt šta treba da radi. Međutim, ono što je zanimljivo i ono što mislim da želiš da mi pitaš, zašto se deca danas, u današnje vreme obraćaju majkama sa nekim čudnim pitanjima ili recimo... Obraćanje, oni govorom ili telom? Pa, ne, deca kad počnu da govore. Deca kad počnu da govore, ima negde, ja sam i čitao kao da dete do četvrte, pete godine seća se nečega pre rođenja. To sam na više mesta čuo, čitao, ali sam se lično uverio u pismima majki koji se meni javljaju. A jedno sam imao i priliku u Kragujevcu gde je žena usred predavanja i promocije svoje knjige, da sam govorio o tome kako današnje deca govore svojim majkama da dolaze na ovaj svet sa jednom namerom, kako su birali roditelje, zašto su došli baš na to mesto. I žena je uskočila i rekla, pa moja čerkica me to svaki dan priča, napokon da čujem da to neko javno govori. Moja devojčica kaže meni da si je dugo plakala, sedela u jednoj sobi, plakala i čekala da je majka pozove. Sad kad je ona pozvala i kada je ona tu na zemlji, ona je presrećna jer majka napokon pozvala. Ja kažem, pa lepo, divno i ostalo, a kaže, ne, to nije kraj, kaže, moja čerkica meni kaže da u susednoj sobi sedi još jedna devojčica, plače, a ti mama nikako da je pozoveš, red bi bio da je pozoveš. Kažem, imate namere da rodite drugo dete? Ne. I te tako priče su nedogled. Sad će neko reći, ma daj, Milan izmišlja, Izano izmišlja, ali, ljudi, to je tako. A ja znam da veliki broj ljudi ne želi da priča o tome šta im deca govore, jer se plaše da im deca sutra ne budu vakcinisana, zloupotrebljena, oduzeta, da se dete ne proglasi mentalno bolesnim i ostalo. Ali vi koji znate da tako nešto postoji, jednostavno to je samo neko ohrabrenje da niste jedini, da veliki broj dece o tome govori. I ja sam čovjek koji voli da uči dece. Volim da se igram sa decom i znam da su veliki učitelji svih nas, jer sam tog stava da nemoguće da je Mercedes od pre 40 godina bolji od Mercedesa koji je izašao juče iz fabrike. Ako gledamo da Bog pravi tu decu i šalje ovde, onda znači ta deca su zaista genijalci. A pazite, juče prekriče izašlo u novinama kako studija govori da su deca sve gluplja i gluplja. To je laž. To je laž koju se ljudima servira. Da smo mi glupi i onda će vam servirati da vam treba čip. Da vam treba pomoć robota, polurobota. To je laž koju se servira. Ne da nismo glupi, nego su ljudi sve pametniji i pametniji, sve su svesniji i svesniji, sve više i više se bude, sve više i više dolazi do samog sebe, sve više i više istražuju. Traže druge oči svoje, da kad prođu kroz njih mogu da vide ovaj svet onako kako treba. To je istina, a ne da smo glupi. Znači, po vama, deca imaju tu moć da se sete ili da jednostavno se vrate unazad i da vide taj svoj njihov duh. Nebitno, uopšte je to nebitno šta oni mogu i šta ne mogu. Isus Hrist je rekao, budite deca. Budite
nevini, čisti, radujte se, igrajte se. To je poenta deteta. Dete možda bude čovjek od 90 godina. Slušao sam o monahinji koji ima 90 godina, koji se ponaša kao devojčica, sva mirna, nevina i ostalo. Slušao sam priče o starcima koji toliko lepo žive. Upoznao sam skoro gospođu jednu koja ima 74 godine, plivali smo zajedno skoro svaki dan u bazenu u Mladenovcu i tako se sprijateljili, žena je uzela knjige od mene. Čitala je Lanac i Uvek, čitala je Žig Velikog Husajna koji je duhovno erotska i baš sam očekivao šta će mi odgovoriti žena od 74 koja čita duhovno erotski roman. Pa znate kakve sam divne kritike dobio, da bi mi kasnije rekla, znate šta gospodine Izana, ova knjiga je mene mnogo podigla. Pa ja sam bio presrećan. Žena je postala devojčica. Žena u njenim godinama je postala devojčica. Ohrabrila se da napokon izađe u svet jer je bila stegnuta od njenog bivšeg muža. Znači, nikada nije kasno. Oslobodite se straha, to je najvažnije. Budite deca. Tu je poenta priče šta dete zna. I mi smo svi deca. To znači da u principu svako može da vidi tu prošlost ili budućnost, ali mora da se oslobodi nekog pritiska koji nam daje svakodnevni život. Pazite, jako je dalek put za takve stvari. Ja to ne mogu da tvrdim da neko može, neko ne može. To verovatno postoje ljudi. I sam doživljavam neke stvari, koliko je to tačno, koliko to je umišljeno u meni. Sigurno postoje veliki broj tih mogućnosti koje čovjek ima, to je 100% tačno. A kako doći do njih, to je ono što kaže, put povratka Bogu i samom sebi je na sve strane. Kao zraci sunca, znači prostire se na sve strane. Koji put je vaš, to vi morate da pronađete. Svako od nas to mora da pronađe. I šta će naći na tom putu i kuće poći, to je samo njegov slobodna volja. Recite mi kako komentarišete današnje novine, ili da kažemo žutu štampu, gde je sve crno ili senzacionističko ili razvratno i tako da je? Pa naravno, ja bih prvo spalio i ugasio televizor, to mi ne treba gledati, takve novine ne treba čitati. Zašto? Zato što upravo o ovome govorimo, o tim porukama koje se podlače ispod, koje se serviraju ljudima, da unosite misli drugih ljudi. A šta je čovjek sam po sebi? Čovjek je ono što unosi sebe i ono što iznosi sebe. Unosimo u sebe naravno hranu, piće, ali ono što svi zaboravaju, unosimo misli drugih ljudi. I ako mi dozvolimo i damo slobodu nekome drugom da unosi njegove misli u naše telo, u našu dušu, u našu srce, mi smo izgubili priču. Jer naše delo koje će izaći iz nas neće biti naše, nego njihovo. Tako da birajte misli koje unosite u sebe, a vama se serviraju baš upravo misli drugih ljudi. Zato su televizije i novine danas toliko zle. Toliko otvoriti. Ljudi su onako pojmavljivi, daj da vidim šta kakav. Svaka druga naslov u novi, šokirat ćete se. Pa dobro, ako vi katastrofa, vi ako hoćete se šokirati, onda šokirajte se, ja tu ne mogu da vam spavim. Ja kažem, nemojte čitati. Nemojte to da čitate, nemojte da gledate reality programe. Šta vas briga šta neko drugi radi? Vi dajete vaš život za njihov život. Kome to treba? Kakva je tu poruka uopšte kad kaže šokirat ćete se? Da li da se taj neko ko čita da se stvarno šokira? Pa ne, da živi u strahu. Jer postoje samo dve energije koje vladaju ovim svetom. Znači, ljubav ili strah. Vaše je da odlučite kome ćete date vašu sudbinu u ruke. Hoćete da prepustite strahu da vas vodi ili hoćete prepustiti ljubavi da vas vodi? Ja sledim ljubav, meni je tako lepo. Oprostite. Da. A recite mi, znači, što se tiče novina, ne čitati, ne gledati TV, ili sa ono... Ovako, rekao sam malo pre, znači, sami dopušte, imate volju. I ovo jeste zemlja i planeta slobodne volje. Međutim, istražujući, tragajući, slušajući, prateći,
Došao sam do toga da su veliki mudraci, veliki mudri ljudi, starci naši i Nikola Tesla, došli do zaključka da slobodna volja ne postoji. I sad kažemo da li da čitamo novinu, ne čitamo. Kaže, pa slobodna volja tvoja, da. Tačno je da je slobodna volja, međutim, verujte mi, ukoliko naučite da govorite, da mislite, da jedete, da se hranite, pojite, ispijate prave tečnosti kao ovaj rutinski čaj, dođete do sebe i dođete na taj nivo, peti nivo čoveka koji je emocionalan. Iako sve svoje knjige govorim da su emocije i osjećanje šesto ljudsko čulo koje se rađa. Na tom nivou vi shvatite da vašim emocijama, vašim ponašanjem utičete na ponašanje drugog čoveka, da prenosite jedan drugom. I ako mi shvatimo da povređivanje, povređujemo sami sebe, mi ćemo prestati to da radimo. Onda dostižete jedan nivo, šesti nivo mentalnog sklopa, razumevanje uma, razumevanje kosmičke svesti. Na tom šestom, petom i šestom nivou, na koji dostigao i naš Nikola Tesla, on je shvatio da je sve Božja volja. Znači, samo ovaj prvi materijalni, taj duhovni, astralni, etarski nivo i duhovni nivo koji nas onako malo igra sa nama, mi kažemo, to je naša volja, šta ćemo mi da radimo? Da, sve je volja i moja je volja da ću da pijem. Ali Božja volja je nešto drugo. Moj put koji sam shvatio da je u njegovim rukama. Moj put koji sam shvatio da moram da govorim kroz slovo ljubve, da bi ljudima rekao, ljubavne reči su u stvari matrica neba koju stvaramo sami, mi sami. Ako stvaramo svet kroz mržnju, kroz negaciju svega, kroz nešto što donosi patnju nekim drugim ljudima, takva matrica neba iznad će biti. O tome je odlično znao despot Dušan, despot Stefan Lazarević. On je to dobro znao i on je pravio matricu neba kroz slovo ljubve. A shvatio sam da je to isto moj put. Zato pišem, kada sam mi pitao, kakve knjige kroz slovo ljubve. Kroz razumevanje ljubavi, kroz pruženje ljubavi, kroz davanje saosećanja, milosrđa, zagrljaja, toplih reči. To je put čovjeka. A da li može čovjek da dostigne taj peti, šesti nivo svesti? Naravno. Kao što je Nikola Tesla. Kako da ne? Da čovjek ima taj put do sedmog nivoa, božanskog. Isusa Hrista. I svaki čovjek je sin Boži. Je to ogroman put. Volim da kažem, iz daha dolazimo do duha. Ali da nema daha, ne bi bilo ni duha. To je put, to je jedna... Ne linija, to je kružnica, kako bih rekao, jedna spirala koju ne znaš gde te vodi. I treba da budeš spreman na sve, ali ne smeš da napustiš. Jer ja kad sam otišao na Hilandar i kad sam se ispovedio očekujući od Kirila, monaha Kirila, da mi kaže tajnu neba, on mi je rekao samo idi pravo svojim putem. Ništa nisam razumeo. Kako pravo svojim putem? Gde je moj put? Kako da nađem put? Dete, samo idi. Idi, raduj se. Igraj na tom putu. To je poruka za sve ljudi. Znači, i u neku ruku i molitva može da se... Pa molitva, svaka naša reč je molitva. Hajde da ponovimo našu azbuku. Azbuk i vjede glagol jeste, žive, tiže i tako dalje. Ja, Bog, vidim reči, dela dobro. Ja sam živa sila zemljenog prostora i znam kako ljudi misle. Naš oče, oprosti, reci slovo tvrdog zakona, daj nama čašu znanja u zavrelom leglu na zemlju odmah. Šta to znači? Bog se obraća ljudima da sve zna, da je sve to njegova promisa. Ljudi se obraćaju Bogu, naš oče ili oče naš. Tako da je naša azbuka molitva. Znači, izgovarajući svaku vašu reč, vi koristite, vi molite. Sve što tražite, tražite kroz vaše reči. Rečima tražite od Boga. To je vaša molitva. Njegovo obraćanje čoveku, odgovor čoveku je intuicija. Kada naučite da pričate, da govorite kroz ljubav, vama će se intuicija pojačati. Kako se bude pojačala intuicija, shvatit ćete odgovore Boga za vaš životni put. To tako radi, jednostavno je. I zato nemojte koristiti loše reči.
Nemojte da koristite ružne reči, nemojte da osuđujete. Znači, ako neko koristi ružne reči, šta to znači? Neće da dođe do tog krajnjeg cilja ili? Pa mi smo svi ljudi grešni i činimo grehe, grešimo. Možda smo grešni, možda grešimo. Neko pravi greh, neko pravi ne pravi greh. Ja verujem da čovjek može da se posveti posljednji dan svog života. To je samo Božja volja, njegov put. Jer pisajući i objavljujući knjigu Lanac ljubavi i sve ove ostale, pokazao sam i dokazao sam da put duše i put tela nije isti. Put tela je iluzorni, jedina prava sudbina je sudbina duše. A sudbinu duše mi ne možemo da vidimo. Mi možemo da je osetimo. Možda je prepoznamo. I ako nam izgleda sudbina tela čovjeka gorka, loša, nezahvalna, ružna, sudbina duša možda bude potpuno suprotna. Prema tome, nemoj da očajavati. Samo pravo. Pitao sam u jednom intervju da li duša ima pravac samo u jednom smeru ili može da se vrati nazad. Znači, da li sad iz ovog stanja idemo u neko drugo stanje, a pre toga šta smo bili, to ne može da vidimo. Gledajte, istraživao se mnoge te stvari. Sada u svakom slučaju tačno je da je sve ovo neka vrsta energije. I da se ovo telo transformiše u neku drugu vrstu energije nakon fizičke smrti. Ja jednostavno ne verujem u smrt kao smrt čoveka. Znači nešto, verujem da su ljudi besmrtna bića. I da u stvari mi možemo da živimo večno. A da bi živjeli večno, moramo da pronađemo te odgovore. I zato je sveti vladika Nikolaj Velimirović rekao da ljudi imate ovaj život koji je tako kratak kada se gleda na nekoj kosmičkoj skali od 60, 70, 80 godina. I imate za to vreme mogućnost da zaslužite večni život. A vi se pravite naivni, pravite se glupi i pokušavate da napravite nešto drugo što niko od vas nije tražio. Znači, da postoji nešto drugo, to su rekli i naši starci. To govore mnoge religije, mnoga učenja i ostalo. Ne mogu ja tu nešto pametovati i ostalo. Šta ima tamo? Gde ima tamo? Možda sam i video, možda je to jeste tako, možda i nije tako. U svakom slučaju, ja sam ovde i sada. I to upravo malo pre sam rekao kroz azbuku. Kaže, počinje, ja sam Bog, a završava na zemlji ovde. Kada mislim. Šta znači? Kada mislim, kada je um radi, kada sam trenutno u sadašnjem stanju, kada sam prisutan. Ne mislim da sam Bog, nego Bog je u meni. Bog ubitava i mogu da ga shvatim kosmičku svest. I ako mogu da shvatim svet kad sam prisutan, onda hoću da budem, i ako sam već ovde, onda ću da uživam. I u svom telu i u svojoj duši. Jer svrha života je uživanje. To što ljudi kaže, samo treba čvrsto raditi, radite, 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 radite. Ok, svako radi. Nismo robovi ovde, nismo došli da budemo robovi. A današnje vreme nas je postavilo da budemo roboti. I robovi i roboti. I zato nemamo ni vremena, zato uvek živimo ispred, iza. I kad pogledate, nijedan čovjek ne živi u istom vremenu. Vi ste 10 godina nazad kad vam se nešto desilo, ja sam 5 godina napred i očekujem da će mi se nešto desi, ovaj gleda šta će biti sutra, ovaj gleda šta će biti juče. I onda kad nađete koliko ljudi živi sada, veoma malo. Azbuka vam je rekla, srpska azbuka, živite sada. Jer kad živite, vi ste bogovi. Ne opet da se ogradim, da nekom mislim, ljudi su bogovi. Ne, ne, Bog je u nama. Razumemo kosmičku svest. U tome je poenta. Živite sada. Znači, jedino prava, ispravna stvar za život je u sadašnjem vremenu. Znači, ne ni budućnost, ni prošlost. Pa ne postoji. Jer vreme kao vreme je u stvari četvrta ljudska dimenzija. I ona zavisi od frekvencije i oscilacije. I upravo, malo pre smo govorili o tome da Zemlja i univerzum, nebo vibrira sasvim nekim drugim vibracijama. I ljudi iz tog razloga više nisu tu. Nisu tu, vibriraju nekim pogrešnim frekvencijama. Nestaju, ne mogu da se uskladi, ne mogu da se prihvate.
Jer vreme je u stvari večnost. I čovjek je u stvari večnost. Shvatajući to, vi, vama prestaje strah. Samo dostaje ona druga energija, ljubav. Šta ja mogu drugim ljudima da dam osim ljubavi? Koji je najjednostavniji način to da uradim? Pa pronašao sam pisajući. Pišem kroz ljubav i kažem ljubavi, izvolite ljubav. To je moje, ja ne mogu da izađem da pri svakom od reči do reči da kažem to. Ali opet trudim se i svi oni koji me poznaju, koji me ne poznaju, koji mi pišu, znaju da svaki put odgovorim na svaku poruku. Svim ljudima odgovorim, znate, ima ljudi razni koji hoće da sad s tobom da vode razgovor do jutra, ne može to da se dogodi, ali svakom ću odgovoriti, jer zašto ne bih to uradio? A recite mi, pošto malo pre smo pominjali žutu štampu i te novine, gde se šalje preko tih ružnih naslova, da kažem tako, šalje se neka negativna energija u narod, uopšte u ljudi. Koliko to utiče na zdravlje ljudi? Pa, malo pre smo to govorili, da ono što unosite u vas i ono što iznesete, znači ako unosite to što vam neko drugi servira, to i jedete, jer misli su isto hrana, nemojte da grešite, misli su hrana. I ako dobijete čiste, prave misli, vi ćete nahranite vašu dušu. I duša se ishranjuje. Ne priča, aha, duša opet ima veze sa telom, povezano je sve to. Znači, što više otrova u vas, to je sve lošije po vas same. A ako se vratimo na to, i to može da bude jako interesantno i vašim gledalcima, kako funkcioniše čovječji mozak, ispitivanje su pokazala da kada se priključimo na ono magnetne rezonancije i ostalo, da se pale neke lampice na osnovu ishrane, razmišljenja, mišljenja, osjećanja i ostalo, ali kada u mozgu, levoj i desnoj hemisferi, ali kada se radi o mašti, vizualizaciji, veri, vrhunskim nekim računskim operacijama, to nije u mozgu, to je negde izvan. I kaže, to je u umu, i to dolazi iz uma. Jedno, vi imate mozak koji je jednostavno aparat, imate razum čoveka koji u stvari može da bude onaj koji upravlja aparatom, ajde tako da kažemo, imate um, odakle sve to dolazi. Onaj koji to hrani, prehranjuje, napaje da bi to sve radilo. I znate šta? Mozak može da radi on vezak za telo. I on će da radi. Ali da bi radio razum, on mora da se veže za srce. A da bi radio um, on mora da se veže za dušu. I šta se dešava sa ovima koji vas truju, sa zlim mislima, sa lošom hranom, sa svim tim negativnim i opasnim, dešli će se ovo, proročanstvo, ovo proročanstvo, ono, i stalno neki strah u vas ubacuje. Znate šta, dokle dolazi? Dolazi do toga da čovjek otruje svoje srce, tu nastaje smrt. Ali još gora stvar ako otruje svoju dušu. Duša napusti telo i ostane ljuštura. Još gora stvar. Prema tome, pazite šta unosite u vas. To je znači nervna bolest, ako duša napusti telo i... Pa gledajte, imate ljudi koji, da ne kažem šta su u ovoj državi, a nervne bolesti vladaju njima, ali zato nemojte se čuditi kad te osobe ne znaju šta govore. Znači, ne mogu da se povežu. Nema, tu ne vlada um, tu ne vlada ni razum. To je jednostavno, evo, opet se vraćam na to. Znači, mašta i vizualizacija nije u čovjeku, nego je izvan čovjeka um. Ali ako nema kosmičku, moralnu vertikalu, duhovnu vertikalu, i ako nema dela iza toga, onog koji sve to sledi, mašta i vizualizacija služi za frkavanje, za laganje samog sebe i svih oko nas. A vidimo da danas ovde ljudi imaju veliku maštu, puno vizualiziraju neke stvari, a dela su im nikakva. I dela se stalno obnavljaju, ruše i ostaje, pa nisu na tom duhovnom i vertikalnom planu onako kako treba. A nema duše, nema srca, otrovano. Otrovano znači i štampom, ili tim informacijama koje se serviraju kroz cijele medije. Pa pazite, kako date kroz štampu i televiziju svoju slobodu nekom u ruke, neko daje nekim drugim ljudima koji baš, ili silama,
da tako kažem, ili bićeva, daju svoju dušu. A onda nema više povratka. Koja su to biće? Pa to je ono što kaže, ja hoću da vidim na tavan, šta ima na tavanu i proučem jednu glavu kroz onaj otvor i kažem nema ništa. Pa proučem drugi put glavu, pa kažem vidi stvarno nema ništa. Pa da pogledam treći put, a onda pup, nešto vas čapi i ne pušta vas više. E, to su ta biće. Koje vas čapa i ne puštaju vas više. Šta je to? To vampiri? Pa zovite kako god hoćete, ali nisu dobri. A šta možete još da vam kažete o tim bićima sa tavana? Pa mogu da vam kažem isto što i vaša baka. Aha. Nemoj dete tamo ima baroga, znate. kaže, ko nije slušao babe i njihovo učenje u životu, danas sluša life coache. Tako da, slušajte ljudi šta su vam babe ili seti šta su vam bake rekle. Nemojte da idete tamo gde je baba roga. A oni koji su propustili ovaj babe da slušaju, ili nemaju više babe? Ne, nemojte slušati ni life coache. Ako ne možete sami sebe da naučite kako da živete, neće vam niko drugi reći. Ništa, idemo na jednu drugu temu, a to je tema Beograda. Odnosno... ja sam mislio muzička numera, da prekinemo malo, da. To je tema Beograda, znači o gradnji Beograda, izgradnji Beograda, znači gradi se. I ono i pre toga. Šta možete o tome da vam kažete? Da li ima tu nečeg specifično? Pa dobro, kada smo pričali o tim brojevima, o svemu ovom što se sada dešava, o tim promenama civilizacijskim, vidite da se Beograd gradi nenormalnom brzinom i svi ljudi koji žive u Beogradu pitaju su ko to gradi, ko to kupuje, koji tu ljudi dolaze, šta se to sprema kada, evo, današnja informacija je 55.000 ljudi, kako su rekoše, mesečno odlazi iz Srbije, pa ko će kupovati te stanove? Pa verovatno se sprema za nekog drugog. Jer Beograd se gradi za, ne za ove azilante koji dolazi iz Afganistana, sigurno neće kupiti u Beogradu stan gde košta 2-3 hiljade evra kvadrat, nego se zna za koga se to pravi, za neke ljude koji će izgubiti svoje domove zbog klimatskih promjena, gde će dolaziti do potopa ili ne znam ja suše ili bilo kakvih vremenskih nepogoda, te bogate zemlje, vjerovatno iz svega onoga što smo pričali da... Koji su to ljudi sad konkretno? Pa, ovi sa zapada, oni misle da će oni doći ovde da žive. Sa zapada? Pa, naravno. Oni spremaju to za sebe. To što pričaju da će azilanti ovde da dođu, ne, azilanti će samo ovde da prođu i da napravi onaj rusvaj za koje bi trebalo da bude, za što više ljudi napusti ovaj... ovu sredinu, ali ja verujem u Boga, verujem u njegovu, ono što smo pričali, šta će se to desiti, šta će se desiti sa našim narodom, zašto se ciklično menja sve i zašto će 2023. da Srbi masovno krenu da se vraćaju nazad. Znači, nema toga ništa, pravite, radite vi šta god hoćete, zidajte Beograd kako god hoćete, pravite njegov Balov grad, pravite Beli most, Zlatni most, pravite Slaviju kao petu čakru da peva, radite šta god hoćete, pravite ga Balovom gradom, on će biti dalje naš. Zašto je Slavija peta čakra? Pa zato peva. Zato što je Beograd na vodi, sve videće oko. Pa zato i Jevreji kupuju sve oko Beograda na vodi, evo da odgovor. Znači Beograd na vodi? A ljudi ne se smeju zašto fudbalski trener Grant kupuje stan u Beogradu. Pa kupuje zato što je sve to naređenje. A ljudi, ako vi mislite da je to sve naivno i nevino i slučajno, vi živite u tom ubeđenju, ali ja kažem da nije. Nije ni slučajno zašto mora se završi most na Adi Huvi do 23. godine, zašto mora železnica da se završi do Novog Sada, odnosno do Sremskih Karlovaca do 23. godine. Sve to ima svoj put. Ali, kao što sam rekao, đavo radi svoje, Bog radi svoje. A znači, oblik Beograda na vodi je kao sve videće oko? Pa ne, sve je napravljeno u tom nekom priči, znači, Srebrni most na Adi, Zlatni most na Adi Huj, to su vam pola slova M, druga polovina slova M sa dva roga, min ili bik, odnosno Aldebaran koji će uskoro da se opet pojavljuje u senkama nad Balkanu, to vam je zvezda između, u glavi bika, između rogova, eto to vam je to sve videće oko. Znači, to je neki sumerska
neka priča, babilonska priča koju oni pokušavaju da precrtaju na naš sistem ovde, da nas proteraju, da oni dođu i tako to. A to ne može tako da bude. To su ti sa zapada, ali tako? Ili... To su, ono što smo rekli, druga strana, nebitno gde žive. Druga strana. Pazite, završen je Svarogov krug, 13.000 godina noći, došlo je 13.000, ulazimo u Alkionu, pojas svetlosti, sviće, polako, ovo što ja govorim, sve više i više ljudi razume, čuje, sve više i više ljudi priča o tome, znači to ne može više da se zaustavi. To nebitno da li je jedan Milan Izano koji to govore već desetine, stotine ljudi, hiljade ljudi već ovde u Srbiji, sve to razumeju. Veliki broj ljudi zna mnogo, mnogo više nego ja. Sledimo put Boga. I jednostavno vidimo šta se dešava i nemamo više razloga da im ne kažemo. Ljudi, znamo šta radite. Mi znamo šta radite, vi radite vaš deo, mi ćemo da radimo naš deo. Pa kom obojci, kom opanci. A da li ima neku simboliku ovaj most na Adi? Pa da, to vam je, kako je rekao Isus Hrist, kod mene će doći oni koji piju med i mleko. Znate, hipofiza i epifiza. Epifiza luči zlatnu sluz, odnosno med, hipofiza belu sluz, odnosno mleko, i to vam je Božja mana. On je čovjek koji nauči da upotrebi šestu i sedmu, ono čakru, ili kako god hoćete nazovite, verovali to, ili hipofizu i epifizu, kako god želite, on pije božansku manu, dobija božansko iskustvo, dobija božansko znanje, stiže do njega, nije mu potrebno ni hrana, možda se živi kao Bogu čovjek. I to je u stvari ta priča belog i zlatnog mosta. Polovina slova M, druga polovina slova M, a znamo da je Min ili MN u egipatskoj rečniku bik, glava bika, zato tih satanističkih običaja i rituala ima u senkama na Balkanu. To upravo pokazuje. Šta će biti sa Beogradom? Ne pokazuju oni šta se desilo, kao što lažu ljudi, neka istorija, stvarno, nego pokazuju ritualno šta će da se dogodi po njihovim nekim stavovima koje oni žele i koje oni misle i ostalo. Ali kaže, može oni da misle šta god hoće. Biće onako kako Bog kaže. Gospodine Nikoliću, recite mi, kad smo već kod Senki na Balkanu i kod tih serija, da li osim tih Senki na Balkanu postoji u nekoj drugoj seriji našoj ili stranoj neki okultistički simboli i neke druge poruke? Pogledajte, ja nisam gledao tu seriju Babilon Berlin, kako je zove, ali neki su rekli da je bukvalno da su Senke na Balkanu preslikane Babilon Berlin. Tu je verovatno isto. Nešto sam pogledao na YouTube-u čisto da vidim, jer kažem, televiziju ne gledam, Senke na Balkanu sam gledao baš zbog toga što sam hteo da vidim šta to žele da urade, kakva im je ideja i ostale stvari. Zbog analize. Igre, životne. Ali ono što je jako zanimljivo, evo, setio sam se što u ovom prethodnom intervju, što pre neki dan što sam govorio o tome, a nisam spomenuo, neverovatno je da Bjelogrliću i u ovoj prethodnoj njegovoj seriji Monte Video, Bog te video, koristi istu uzrečicu, došlo je krajnje vreme. Ako primetite, ako pogledate, vidjet ćete da i u Montevideo, Bog te video, govori o došle krajnje vreme, a u Senkama na Balkanu to je jedno 10 puta barem ponavljeno. E sad, kako je krajnje vreme i o kakvom krajnjem vremenu pričam, vidjet ćemo. Znači, u drugim serijama ima toga, ali manje? Ili nekim domaćim serijama? Verovatno postoje, ali kažem, ja nisam baš nešto ljubitelj televizije, i da sada komentarišem ili analiziram neke filmove. Neko je skoro pitao za neki film gde je potpuno Srbija unakažena i stvarno su postojili takvi filmovi, ali ljudi, nisam ih gledao, ne interesuju. Ali ovo baš dolazi do izražaja u ovoj seriji. Da, ovo je serija čisto okultistička, satanistička serija koju su masoni pripremili za neki period koji oni očekuju da će doći i da će to tako biti. Verovatno i platili. Verovatno i... I platili tu seriju. Pa, ne može onako nešto se snimati bez novca. Da. Opet se vraćamo materijalno. Da. A kažite mi,
Ako u seriji ima tog, takvog okultizma, da li to ima i u stvarnosti, u praksi? Naravno, naravno. Jer nemojte da zaboravite da takve organizacije vrše rituale i u svom svakodnevnom životu da bi to što oni programiraju dobilo na snazi da se što pre manifestuje. I to su svakakvi rituali. Mm-hmm. Svakakvi rituali, je sad Bog nekim pomogne ako može. Mm-hmm. Ali tamo gde su oni otišli, ja ne bih zalazio uopšte u priču o svemu tome. Dobro, ništa, ajde za kraj da vidimo neku jednu poruku, a to je kako čovjek i žena treba da komunicira najbolje. Čutljivo. Pa znate, ali to je istina. Kaže, zašto se dvoje svađaju? I sve više i više viču jedno drugo. Pa zato što srca im se udaljavaju i srce jedno drugo ne može da čuje. I zato čovjek viče i što više viče, srce je sve dalje i dalje. A kada se dvoje vole, njihova srca su sve bliže i bliža i ljudi nemaju u nekom momentu više potrebe da govore ništa, sve se razumeju očima, mimikom, pokretima, sve razumiju. Zašto? Zato što su im srca zagrljena. Tako treba razgovarati, zagrljenim srcima. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve za ovu emisiju. Zahvaljujem se Milanu na gostovanju i nadam se da će da prihvati neko drugo gostovanje, pošto je malo i u nekim segmentima ove emisije ostao nedorečen. Nemoj da kažeš da sam ostao nedorečen, nego nisam... to jest, nisi hteo baš sve da otkriš. Pa ljudi očekuju da ti njima kažeš za sat vremena da otvoriš oči za sve ove milenijume koje su prošli. U svakom slučaju bit ću rado tvoj gost opet. Popit ću opet ovaj retinski čaj, divanje. Pozvaću ljude da gledaju tvoju emisiju, da gostuju što više kod tebe, jer zaista zaslužuješ najbolje sa ovim svojim trudom. Hvala ti puno. Hvala i tebi. Poštovani gledaoci, ostanite uz naš kanal i pratite naš kanal. Hvala i doviđenja. Dajemo vam svetlost.